Prva harmonika Srbije održava se svake godine u Soko Banji. Ovoga puta je 59. po redu festival, a polufinale za Zapadnu Evropu održava se ovde u Markovoj Kolibi u 12. Bečkom okrugu. Pa da vidimo kako je to bilo danas. Ovo je peti put od kako organizujemo polufinale prve harmonike Srbije u Soko Banju, a inače ovde u Beču svake godine ovih pet puta koje smo organizovali. Ja sam prošle godine prvi put bio, što mi je želja velika bila, što sam maltene sanjao da budem u žiriju, da moram da priznam, pošto nikad nisam takmičio, ali iskreno govorim, sanjao sam da ja budem u žiriju i to mi se ostvarilo, hvala Bogu, i mogu da ti kažem, brate, da je mnogo lepo, fino, i što je najbitnije, mnogo je pošteno. Ono što želim da kažem, da mi je drago ovde u Beču što je dijaspora stvarno izrodila dobre kvalitete harmonikaše. Na moje lično iznenađenje ima tu par njih koji već mogu da konkurišu za prvo mesto u Soko Banji po kategorijama. Neću da kažem koje su, da ne bi bilo favorizacije, ali ono što želim da kažem da je organizacija stvarno uspela, da se gospodin Ljuba Radosavljević i njegova škola harmonike stvarno potrudila da ulepšaju ovaj festival, bar nama u Soko Banji. Ove godine se održava 59. festival po redu, odnosno 60 godina festivala, zbog COVID-a naravno, koji je 2020. godine nismo održali tu godinu, 59. je po redu, a 60 godina festivala. Tako da ćemo dve godine da stopce slaviti 60 godina postojanja i 60 godina festivala Prve harmonike Srbije. Obično stavljaju da bude vikend, ali pošto vikendom mahom kvalitetni muzičari i harmonikaši, koji su nosioci svega ovoga, imaju tezge, u žargonu tako reći, mi smo stavili da bude sreda, četvrtak i petak. Tako će biti 10. 11. i 12. avgust. Mogu vam reći i koji će biti i gosti festivala, tako da, slobodno mogu da kažem, pogotovo za vas iz Beča ovde, da će otvaranje festivala, osim Milena Minić koji je prošlogodišnji pobednik, ulepšati otvaranje Dragana Mirković sa njenim koncertom. 11. augusta je koncert Ane Bekute i Radiša Uroševića. I 12. augusta, odnosno završno veče, proglašenje pobednika, Zvezde Granda i RTS-ovi pevači. Nepripremno, nisam se baš pripremio, tako reći, eto, malo kroz tremu, malo i, eto, nisam se jednostavno pripremio za takmičenje, tek na kraju, eto, dva dana pred takmičenje sam uzeo da vežbam,
Ali prošao sam. Pa, prošao sam. Šta očekuješ od takmičenja u Soko Banji? Češ sad vredno da radiš? Pa, sad ću da zagrem stolicu, što se kaže na naški. Da zagrem stolicu jednostavno i da se borim za to.